oba sreli smo tu u Crnoj Gori, radiš punom parom, stigneš malo i da odmoriš, jel da? Pa da, ovdje spojimo nekako lepo i korisno. I radimo i malo odmorimo, malo se ovaj, sunčamo, kupamo. Tako da ovaj, ovaj period koji možda čak i najviše volimo u toku cele godine. Jelena u ovom trenutku nije sa tobom, koliko sam razumela. Prošli put kad smo radili sa vama, ona je rekla da ide prvo do Turske, možda, jel da? Da, da. Jeste ona u Turskoj, malo odmara, pa će posle avgusta doći malo ovde da bude sa mnom, pre toga će malo u Beograd da se vidimo i tako. Ti ćeš znači skoro cijelo leto biti u Crnoj Gori, jel tako? Tako je, tako je. Pa u Crnoj Gori imamo dosta ovaj, nastupa i u Bosni, ovaj, pa smo prvali da nam bude tu blizu, onako bliže nam je odavde da odemo u ta mesta. Tako da stacionirani smo tu u Crnoj Gori, ovde nam je uglavnom i nekih 80% nastupa u Crnoj Gori. Tako da ovaj, sada smo ovde jedno mesec i po dana. Odlično. Kažeš da malo stigneš i da odmoriš, kako izgleda tvoj odmor, tvoja pauza? Da li ono, izlaziš uveče nekad kada nastupaš ili ne spremaš se da ti zapevaš? E, pa slabo izlazim nešto da kažeš po klubovima i to odemo na neku večeru ili ovaj, tako nešto, čisto malo prošetamo. Ovaj, gledam da, pošto stvarno imamo dosta nastupa, dosta radimo, gledam da što više odmorim i grlo i da se naspavam što više jer malo je i naporan taj put i ovaj, sve to, pogotovo po ovim paklenim vrućinama. Tako, ali ovaj, uglavnom navikli smo na ovakav život. Kakvi su nastupi po Primorju ovo leto? Kakva je publika? Imali dosta ljudi? Da li je posvećeno? Publika je odlična, pa nema baš toliko ljudi kao prošle godine u ovo vreme, čini mi se, ali evo polako se puni Primorje. Mnogo je više ljudi ove nedelje nego što je bilo prošle, baš ono, duplo više. I, ovaj, i sigurno će biti odlično, ali na nastupima je stvarno svuda bilo top, baš smo se ovaj, proveli i mi super i ljudi koji su bili na našim nastupima i, ovaj, i vidim da onako i komentari kad prođu sretnemo se tu negde pa kažu da je bilo super da je dočekaju da ponove i tako.